Da, to je promocija o kojoj se priča. Davno je bilo ovako nešto glamurozno, nešto veliko. Suzana Jovanović sa mnom u studiju. Suzana, dobar dan, dobro mi došli. Zdravo, Siniša, tebi. Dobar dan svim gledaocima Kraj malih ekrana. Pa evo, kada pogledate ovu promociju i kako osjećanje budi u vama? Ja mislim, tek sad se onako negde sležu sve te emocije i sve što se desilo. Pa svaki put kad pogledam, ja opet imam kao malu tremu neku, stalno nešto ovaj... Navikla sam nešto da brinem o svemu i svačemu, ali je jednom reči ove sada, znači iz ove perspektive kad smo sve ono završili i kad se sve lepo odvijalo onako bez ikakvih problema, bez tenzija, bez ičega, mnogo je lep osjećaj, jedan veliki osjećaj zadovoljstva i ispunjenosti. Da. Kada ste ono što bi rekli, predstavili tabak i rekli, e, sada neću više singlove, neću jedan spot i tako dalje, hoću komad. To je CD, to su spotovi. I kada ste to odlučili? Jer ja mislim da je ovo zaista, ne pamtim da je neko uradio ovako nešto već dugo. S obzirom da je korona još uvek prisutna i da je period koji je za nas jako težak, najviše pogodio našu branšu, estradu, nisam ni jednog trenutka presavila tabak i uvek sam nekako volela da sam tu sa jednom pesmom i uvek sam bila i prisutna. Čak i kad nisam imala novih pesama, uvek su me rado zvali i ja sam se rado odazivala i sa starim. Ali nije bilo to? Kao ovo, ovakav bum? Pa da. Ovo je jedna druga vrsta energije, drugi osjećaj. Prepleva vas prosto druge emocije. Narod reaguje mnogo jače. Druga vrsta zadovoljstva, tako da kažem. Znači, kad je krenula ta jedna pesma s Okakom koju je Rale poslao, pa druga, pa treća, pa peta, pa sedma. Prosto stvarno nismo mogli da odlučimo koju da uzmem, a da snimim samo jednu i da budem sa jednom da gostujem. I onda je Sale ustao i rekao, nisam ja presavila tabak i nisam ja bila ta. Znači, Saša... Sale je ustao i presekao i rekao, ljudi, 9 pesama imamo. Pa radimo ceo album i radimo 9 spotova i gala promociju u Hilton. Slušajte, kad Sale preseče, to je presečeno. Tako. Ali ako je pozitivno, samo onda je dobro. Pa, jednostavno, ima i viziju, ima dobar osjećaj. Što kaže Jelena, najbolji je za showbiz, Karleuša. Čovek je vizionar. Znači, video je, pesme su stvarno predivne, video je mene u celoj toj priči, okrenuo je odmah Dejana Milićevića i našeg direktora Gorana Šljivića i rekao, ljudi, radite spotove, radite sve, slobodno uradite sa Suzanom šta god želite, kako je vi vidite scenario, transformacije, ovo, ono, i evo, videli ste kako je ispalo. Da, Suzana... Ajde sad da budemo ovako otvoreni. Da živite od ovog posla, od pevanja, da li bi ovo trenutno bilo isplativo uraditi što ste vi sada uradili? Ne, sigurno ne. Previše je krupan i veliki zalogaj za nekog ko samo živi od ovog našeg posla. Pošto dugo zaista nisam snimala ceo album, 11 godina, nekako je bilo i za očekivati da se vratim u nekom velikom stilu. Kako sad sa jednom pesmom? Mislim, jednako ni jedna. Znate ono kako kažu tako i ljudi koji vole da popiju. Pa šta je jedna čašica? Daj i drugu, i treću, i petu. E, tako i ja sad sa pesmama. Jednako ni jedna. Mi, brate, 9 novih i 2 live, to smo zaboravili da dodamo, koje ćemo ovih dana ekranizovati, isto će biti pušteni spotovi. To su pesme koje su već na albumu, samo su u live varijanti. Znači, jako je veliki zalogaj, jako je krupan i, boga mi, hrabrost i ludost odlučiti se na korak na koji sam se ja odlučila, ali ima tu jedna druga strana. Ja album nisam uradila sada, super, sad sam uradila, uložila sam novac, sad krećem da radim da taj novac vratim.
i ništa da se ne vrati od toga. Meni je duša i srce ispunjeno. Ja sam zadovoljna, srećna. Sale moje isto prezadovoljan. Ljudi koji su radili na realizaciji i audio i Rale, Goran Ratković Rale i svi ljudi koji su pisali tekstove, Marina Tucaković, Steva Simeunović. Ne mogu svih da se setim. Ja nisam uzela CD, Siniša. Ja samo gledam. Sad ćemo u pauzi da uzmemo CD i donećemo, obećavam. Jel u torbi? Jeste. Pa u tašne. Ajde, molim te, izvuci iz tašne. Pa bravo, Siniša. Pa vidi se da je emisija prirodna, spontana. Tačno, tako. Da smo pa gde ćemo bez CD-a? Pa naravno, taman posla. Ljudi, evo ga CD novi. Pogledajte kako je lep. Znači, svi koji su radili na realizaciji, što kažu pevači, stvarno je projekat, kao kad zidate kuću i krenete sad ono od temelja pa do krova. Ima mnogo lepih, evo ti pokazuju i ovo, ja ću knjižicu. Goran je zadužen bio za muziku, Goran Ratković Rale, i za aranžmane je bio zadužen Glušac, čini mi se da se zove. Marina Tucaković mi je napisala tri pesme, Steva Simeunović. Ima tu još jedna devojka iz Zagreba koja je napisala Usamljenu zver, poslije ćemo je pronaći i reći ću njeno ime. Ne mogu da se setim, izvinjavam se. Ali ovo stvarno deluje sve fantastično, luksuzno, pa ja kao mislim, nekada. Evo, pogledajte. Stvarno je šteta, znači, propustiti. Evo, ja sam uradila da stavim i svoje saradnike, svoje ljude koji su radili sa mnom u duetskim pesmama i Viki, jer sam ovdje promašila, nisam. I Viki, i Medenicu, evo ga Medenica ovdje. Matića i Saleta Matića, da bome. Ja mislim da sam prva koja, evo ja imam jednu Cica Macu, nemate samo vi, koja je bila kod nas u spotu i on je mačak ušao u kadar. Ma čuo sam ja da se tamo mačak najviše brzmao. Da. Tako da zaista i fotografije su jako lepe, kolor je lep, kolorit čitav i sve što smo uradili, potrudili smo se da zaista izgleda, znači, i vizuelno i tonski, da stvarno uživate. Evo i transformacije, moram da vam priznam. Znači, po prvi put sam dozvolila Dejanu Milićeviću, ja mislim da u životu za celu svoju karijeru ja nisam bila ovoliko puta transformisana. Znači, ja sam sela i rekla, šta god ti hoćeš uradi sa mnom, promeni frizuru, promeni boju kose, styling, ništa ti se neće umešati. Ni jednog trenutka nisam rekla, jao Dejane, pa što sad ovo ovako, pa što onako, ne. Ja sam prosto tako bila ispunjena jednom prelepom energijom, prepustila sam se njihovim čarobnim rukama. I vidjeli ste šta su ljudi napravili. Ali ovako, zanima me kada dođe stilista, dođe fotograf, dođu frizer i sve, i urade sve to sa vama. Dobro. Tu vidimo različite transformacije, totalno različite. Da li negde onako budete u strahu, ono kad vam obuku čarapice one, pa sve, pa kažete, joj Bože, kako će ovo, ovo nisam ja. Jer ja gledam sebe kada bi me tako, pa drugo i perike, crvena, plava, crbe. Ljubičasto, srebrna, da. Jel ste imali negde malo onu varijantu, pa meni se baš ovo totalno ne sviđa, ali izguraću. Ima transformacija koje su me recimo oduševili, kao gde sam možda poželela u nekom trenutku, jao, ja ću prefarbat ću kosu, tako pa ću diskutiti. Međutim, ne. Nikako, to nisam ja. Morala bi svaki dan da budem stvarno full našminkana za onako nešto. Ipak su meni moji plavi pramenčići najbolji. Ali bilo je recimo u kontra onoj pesmi kad, što kažeš, one čarapice, sandalice i kamuflaža, ona jaknica, žuta trenerka ispod i ona perika. Jao, reko, nešo, stilisti i, kažem, joj Bože, ja to da obučem, a? Da, kaže ti. Međutim, ja znam da oni već u oku, znaš, ono, u oku posmatrača je to totalno drugačija priča, da. I on je već mene video tako i skroz ono sređenu. Kaže, ništa ti ne brini. Ja znam, kad Zoki Šorbevski nabaci meni dobar make-up, kad frizuricu stave, znači kad te obuku, skockaju sve, ma to je to. Nijednog trenutka, zaista. Malo mi je bilo neobično, jer se ja tako ne oblačim privatno.
ja sam skroz drugačiji tip, ali eto, Bože moj, za potrebe spotova i tog vizualnog dela sve. Znate kako kažu, lepa žena sve stoji, ali me zanima, da li ste svesni da ste lepa žena? Ne, ja sebe tako ne doživljavam. Stalno su ljudi to govorili, jao što si ti lepa, jao pa ti si prava zavodnica, pa ti si tako slatka, pa pazi onaj Saša mora da te čuva. Ja sebe doživljavam kao drugaricu, prijateljicu, što kažu ova današnja deca, ortaka, brata, druga. Neko ko vam je prva komšinica sa kim se viđate svaki dan. To nema veze sa lepotom. Pa ne, ali sebe tako doživljavam. Ja sad da sam neka zavodnica, ja bih sad ovde sela pa bih rekao, halo Siniša, zdravo, molim te pazi kakva ćeš pitanja da mi postavljaš. Ima takvih, takve najviše volim. I sad ti ovako, da li ti to liči na mene? Ne liči nikako, jednostavno moja energija je drugačija. Ne da se trudim u stvari, to je prirodno iz mene izlazi da me ljudi dožive kao nekog svog, kao nekog sa kim su svaki dan zajedno, pijemo kafu, družimo se, viđamo se, idem do pijace, idem do supermarketa, idem, plaćam račune, banka, pošta, znači kao nekog svog. I nekog, najveći kompliment mi je kad me sretnu moji ljudi iz kraja i ovako ljudi koji me ne poznaju, kad odem u neki drugi grad recimo, i kažu kako ste vi prirodni i divni i normalni. To mi je najljepši kompliment koji dobijem. Ali čekajte, da li su ljudi koji su ostvareni, ljudi koji znaju da su finansijski jako dobro potkovani, jednostavno najopušteniji? Iskreno me zanima. Siniša, moram da te demantujem. Da, moram da te demantujem. Ja kad sam i počinjala karijeru, može se reći da nisam bila ni bogata, ni uspešna, ni poznata, ni jaka, ni moćna, ni kako god da to sad nazovemo. Ja sam opet bila ovakva. Stvarno? Da, ja sam se sa svima družila. Ja nekad možda i preteram u tome. Ja se svima javim. Ja prva prilazim da se pozdravim, da se zagrlim. Dobro, nisu dali za vreme korone da se grlimo i ljubimo, ali sad već polako dolazi sve na svoje mesto. Znači, ja sam uvek bila ovakva. Ja se ništa nisam promenila. Ništa vas ne može promeniti. Ni slava, ni novac, ni moć, ni pozicija na kojoj se nalazi, ni posao kojim se bavite, mislim da se s tim rađamo. Ili si skroman i takav ćeš ostati, ili nisi skroman, imaš već nešto u sebi urođeno, da se to samo još posle dođe do izražaja, ako dođeš do neke pozicije jače, ako dođeš do malo više para i onda je sve to malo preuveličan. Da. E ovako, mi ćemo sad ići na jednu pesmu pa onda na reklame, ali ja moram da vas da kažem, da prenesem pozdrav. E ovako, pišu mi. Ko? To je fan page Suzane Jovanović, vodi ga Luka. Dobro. I kaže Luka, kako se zove, jel možete javno u emisiji da pozdravite Suzanu od Luke, koji inače imaju fan stranice ovde na Instagramu. Evo Luka. Jao, imam fan page i Luku i Snežanu. To su tako divna deca i divni ljudi. Oni se toliko bore za mene. Oni toliko toga stavljaju na te vaše platforme, Instagrame, Facebook i šta se već koristi. Što je vrlo bitno. Ja kažem, nisam ja u tom fazonu, ali mi je drago da imam takve osobe i to su verni obožavaoci. Mnogo vas volim i mnogo cenim to što radite. Verujte, i bit će mi drago da se okupimo jednog dana i da se upoznamo. Snežanu znam, Snežanu iz Kragujevca, koja vodi jednu drugu fanpage stranicu i nju pozdravljamo ovom prilikom, ali hoću da vas okupim i da vas vidim i da se upoznam i da vam se zahvalim za sve ovo što radite za mene. Idemo sad na jednu pesmu koja se zove Sokako, reklame, i vraćamo se nazad u studio i nastavljamo razgovor sa Suzanom Jovanović. Evo, vraćamo se nazad u studio. Suzana Jovanović, pored mene promovišemo novi album. I Suzana, evo, našli smo pesmu koju ste otpevali u duetu sa Sašom Matićem. Jedan deo je pisao, Sašin je pisao Marina, a vaš deo? A moj deo je napisala devojka koja živi u Zagrebu, Ivana Dujmović-Grujičić. Mnogo je pozdravljam ovom prilikom. Zaista je napisala prelep tekst za Usamljenu zver. I Sale je to stvarno obojio lepo svojim glasom. Mislim da smo napravili lep spoj. Savršeno. E, znate šta me još zanima? Evo ovako, kada
pogledamo, sve te pesme su odjednom izašle, ljudi po malo veće ono uzimaju koja im se najviše dopada, ali dve pesme u trendingu, jedna je sa Peđom Medenicom, druga je sa Viki. Odakle ideja kada ste birali da to bude Peđa Medenica, Viki i Saša Matić? Jer naravno vi ste birali sa kim bi voleli. A to svi misle da smo kao uradili pesmu, znači ono već unapred ismislili, e ovo će biti Medenica, ovo će biti Viki. A niste? Viki. Nismo. Mi smo dobili pesme i ono u toku rada i izrade pesama došli su na ideju Rale i moj Sale kao i ovo bi moglo da bude duet. Recimo za Ptice pričam konkretno. Ko bi mogao da peva? Pa nema ko drugi nego Peđa Medenica. Stvarno, nekako kad te duete radite, čujete ko bi mogao uz vas da peva. Kome bi legla ta pesma najljepše? Čija boja glasa bi se uklopila sa mnom, bila onako nekako kompatibilna? I zaista se pokazalo kao dobitna kombinacija. Isto tako, za Matića cela pesma je bila ženska, usamljena zver. I onda do kraja, znači urađena pesma, i onda slušate i kažete, pa fali ovde nešto da se desi. I to što je trebalo da se desi, to je u stvari Sale Matić koji daje odgovor na ono što ja pevam, na moj deo. A za četiri strane sveta, za Viki i za mene, čim smo uradili, otpevala sam te prve neke taktove pesme, mi smo se nekako vratile u ono vreme kad smo se svi voleli, kad smo svi bili zajedno, kad smo se družili, kad je bilo toliko puno ljubavi, toliko razumevanja, a najmanje sujete i ljubomore. Ja mislim da su ljudi zato i reagovali na prvu loptu što se tiče te pesme i mogu da kažem da je ta pesma trenutno onako baš gruba. Naravno, meni je puno srce i duša posle samo jednog dana, bukvalno posle 24 časa, ja sam čula odmah su me zvali ljude, pa ti znaš da ti je pesma u trendingu. Ja kažem, ništa ljudi, ne znam, ni ti ja to gledam, ni pratim. I onda me obaveštavaju sa svih strana. Ipak je to bitno sad taj internet. Znači da smo dobru poruku poslale nas dve, što nam je izuzetno drago i negde mi je i bila želja da nekako ljude, ako mogu, pesmom animiram na to neko vreme kad smo se zaista toliko podržavali, toliko smo voleli, radovali smo se tuđim uspesima. Ja to radim i dan danas. Moji najbliži prijatelji, rođaci, moje komšije, svi to znaju. Ja nikad nisam rekla ako neko nešto prelepo napravi, bilo šta, u bilo kojoj profesiji. Ja sam prva, a pogotovo kod kolega, prva sam ako znam njegov ili njen broj telefona, ja pošaljem poruku podrške, čestitam. Toliko mi je drago, toliko se radujem se tuđoj sreći i tuđim uspesima, jer znam da samo tako u životu, kad dobro želite drugima, možete dobro i vi da očekujete. Vraća se. Tako je. Da. Vaše dece su se pojavilo na promociji, pa da li je bilo ono problema nagovoriti ih, jer oni naravno nikada, Aleksandru, na primjer, ja nisam video, ne pamtim, na nekom događaju. Pa naša deca su jednostavno takva, skromni su, pošteni, vole svoj život koji je iza kamera, nemaju potrebu da se slikaju. Kaže, mama, ti i tata ste sasvim dovoljni, koliko vas i slikaju i snimaju i uvek ste nekako prisutni u tim medijima i u javnosti, ali to je naš posao negde na kraju krajeva, tako mora da bude. Tačno. Tako da deca na promociji došla su da podrže mamu i tatu, naravno u svemu ovome što smo uradili i što smo priredili. Meni je puno srce kad su stali oboje sa nama da se slikaju, Daniel do mene, Aleksandra do tate. Divno je kad vidite da stane porodica uz vas. Jesu oni bili uzbuđeni? Kako ne? Aleksandra mi je kod kuće davala razne smernice, sugestije, savete. Znati sam i one sad u tom svetu, mama nemoj ovo, šta si sad to uzela, pa nećeš valjda to da obučeš. Pa mislim tako neke slatke opaske, a sin je u drugom svetu, on je ovde na Grand televiziji, radi kao tonac. Daniel je divan kolega. On se ne meša, on samo kad mama i on nešto snimaju u studiju, mama nisi dobro otpevala, aj sad ponovo. Da, Suzana, zanima me ovako. Kada ste žena najvećeg, pa možemo reći showbiz majstora i najjačeg kod nas, kao što je Saša Popović, i znate mnoge, mnoge estradne tajne, mnoge priče. Kome se vi možete poveravati?
Da se poverim? Pa samo svom suprugu. Verujte mi, to je nekako, pa nekako i najlogičnije. Postoje stvari koje nisu za javnost. Postoje stvari koje su... Čak i prijateljici nijednoj ne smete da kažete sve. Imam ja jednu prijateljicu, naravno, moju bobu, moju posestrimu, koju mogu sve da kažem. I koja je uvek tu za mene i moja podrška. I znam da kad mi kaže, recimo, ako obučem pantalone koje mi ne stoje ili majicu ili šta god, već komad, ako ona kaže da mi to ne stoji, ja znam da je to iskreno. To nije ni zlurado, ni sa nekim drugim, da vi drugačije to protumačite. To je zaista iskreno i to je tako. S njom sam delila uvek i dobro i zlo. Naravno, na prvo mesto moj suprug, moj Sale, koji je uvek tu i kome mogu zaista sve da kažem. I sad nismo samo supružnici, nego smo i drugovi, i prijatelji, i saradnici, i roditelji naše dece i sve što jedan naš život čini zajednički. A njoj sam zaista, ako misliš na drugaricu, prijateljicu, tu vrstu prijateljstva, zaista jedina osoba koju mogu sve da kažem. Na primjer, kada je rečeno i kada ste znali, a to je mnogo pre nego što je izašao u javnost, Grant se prodaje. Jeste vi samo to sa Sašom znali i Brena i Boba ili ste smeli reći i Bobi? Samo sa njima sam znala. Pa ona je osoba od poverenja, naravno da sam rekla i njoj. Zna, ona je bukvalno upućena u kompletan naš život, u sva dešavanja i zbivanja. I prva je koja nam i želi sreću i radost i napredak. Jedno divno stvorenje koje nema ni sujetu, ni ljubomoru u sebi. Operisana je prosto od svih tih stvari. Sad me zanima, drugi dom pronašli ste negde na moru, a to je Opatija. Otkud baš Opatija? Znamo da je prelepa, sve je tamo onako drugačije i mirna i nekako, ali otkud Opatija? Pa nekako, Sale, ja kad smo birali, ono, ajde da imamo nešto na moru, inače volimo. Od svih godišnjih doba najviše volimo leto. I zaista kad se završi ovaj finale Zvezda Granda, odmah pakujemo kofere i ostajemo tamo do kraja. Saša zna bukvalno iz studija da izađe i da kolima ovde. Do početka sezone nove Zvezde Granda, tamo u septembru, kad ćete već da krenete, negde posle 10. ja mislim. Mi smo tamo non stop i birali smo nekako da bude, Opatija je nekako grad gde su ljudi tako jednostavno mirni, odišu jednom mirnoćom, jednom ljubavlju prema vama. Svi nas poznaju, svi su druželjubivi, svi vole da vas ugoste, da se jedan zove na ručak, drugi na večeru, treći na piće. Prosto ne možete da postignete koliko ste pozvani na sve strane. A i prelepa je otmena. Znate, znaš šta, Mediću, najvažnije je da je isto govorno područje. Nekako se osjećate svoj na svome. Kao da ste tu, kao da ste rođeni. Mi smo inače jedan narod, govorimo svi istim jezikom. I meni je drago da oni vole našu muziku i sve što je iz Grand produkcije, što se kod nas i naše pevače inače i ostale koji nisu u Grandu, oni vole našu muziku i jedva čekaju, recimo, da dođu u Beograd, da se otvore ovi splavovi i da krenu po celu noć da rade, da mogu da se provesele i da za svoju dušu i za sve. A jeste vi njima tamo negde atrakcija? Istina, iskreno. Vi i Saša kad se pojavite, ipak to je njima. Pa jesmo ono kao ljudi koji se bave ovim poslom, kao javne ličnosti, ali pošto se družimo privatno, non stop smo zajedno sa njima i ono, u dnevnoj ste nekoj varijanti, nije sad da ja moram ovako da se sređujem i da pred svojim prijateljima budem doterana, lepa i naravno, ako je neki povod slavlja, onda se sređujemo, ali ako je dnevna varijanta, idemo na plažu, idemo na kupanje, posle toga idemo na piće, idemo na ručak, to je totalno opušteno. To je stvarno jedna totalna vrsta odmora. I onda nas gledaju kao svog. Tu, kao da smo zajedno i odrasli i živjeli, kao da smo tu od uvek. Da. I na kraju jedno pitanje, pa idemo na pesmu. Da li ste vi svesni da sad može da uslede neki poziv iz Tezgice? Već jesu. Jesu? E, pa znao sam. Pa ja ne mogu da verujem. Juče se spremam za emisiju 150 minuta. Da.
na TV Prva, odlazim, treba da idem tamo da gostujem i zove me Rale i kaže, Sulence, šta radiš? Ja kažem, evo, spremam se, idem na gostovanje, emisiju da lepo sad ovo promovišem. Imamo poziv za Bugarsku. Već ljudi pitaju, hoćeš ti da ideš da pevaš, da gostuješ? Ja kažem, Rale, malo si me zatekao, čekaj da se presaberam ovo ono repertoar. Treba sve sad napraviti, ponovo oživeti pesme, tekstove. Tamo je Plavuša bila, ja mislim. Jeste, još uvek je i Plavuša i Rođeni u pravo vreme i Tvoj pogled. I ima dosta pesama, boga mi, čak su i neke koleginice iz Bugarske to i presnimile, prepevale na bugarskom. I boga mi, vidim ja da ću da radimo ovog leta. Opa! Pa isplatit će se ovaj CD. Ne znam šta ćemo sa Saletom. On će reći, pa ne, ja hoću da idemo na letovanje, ti hoćeš da radiš. Jer bi vam dao Sale da radite? Ne, Sale, meni ne brani ništa, taman posla. Nego on ovako kaže, pošto smo sve sad podredili tome da idemo na letovanje, pakujemo kofere posle finala i da odmori dušu i on i srce od ovoliko posla, onda kaže, ne, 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 ti si za vreme letovanja samo moja. A kad dođe jesen, idi pa radi. Da, e pa dobro, i to je nešto, a do tada... Do jeseni, ja mislim da će se tu izdvojiti još mnogo hitova. Želim vam puno, puno uspeha sa ovim novim CD-om. Stvarno ste uložili mnogo, mnogo, mnogo i energije i para i vidi se sve to da je puno ljubavi. I evo, u jednom što bi rekli, paketu, sve je tu. Lep poklon. Nova Suzana Jovanović. Ako ne znate šta da poklonite nekom za rođendan, evo, Suzana Jovanović je tu. Kupite CD, lepi poklon. Kupite CD i to je to. Suzana, hvala vam najlepše i želim vam puno uspeha. Hvala i tebi puno. Hvala za lepe reči, za divno gostovanje i pozdravljam sve gledaoce kraj malih ekrana. A mi idemo na duet sa Viki Miljković, 4 strane sveta. Idemo.